I uzmeš palice. A ja ga tufam. Ja mu pričam, on ovako. Zna neko, se razume neko u latinoamerički plesove, ova bachata se zove. Ko je rekao da? Hello. Hola, ¿cómo estás? Muy bien. Les toca hacer mañana, mire, me trabajo. Pues si mando de cantito, me agarra la mano. Pero no sé lo que bebito, me agarra la mano. Sí, que lo voy a hacer, vámonos a jalar. Bebito, mi calor te da la chuchito. La cicatoria mi siepito. Bachata, to je latinoamerički ples. Moj prijatelj Tito, tako se zvao Tito, njegova majka je mnogo voljela maršala i tako dalje. Ovih nešto srstavo, ne znam ja šta. I mnogo ga je voljela i Tito je napravio neko sranje na Kubi, čovjek nije mogao da se vrati ovde, da se vrati u Kubu, nego je otvorio ovde plesnu školu. Imate ga na YouTube-u, ako vas ne brzi slobodno ukucite, da ne bude da se neka banočina koja sere ovde neke laže i neistine. Ukucate Tito na YouTube-u, ne onaj prvi, nego drugi. Pošto je ovaj čovjek crnac. A svi znamo kak je Maršal bio. I sad, došao sam da ga pitam original njegov glas, da me nauči da igram tu bačatu. Jebi ga, rekao, Tito, da me naučiš, Borazor, da igram tu bačatu. Kaže on, pa tatu. Ja rekao, pa tatu, ako moti. Kaže on, nemoj da me jebete. Rekao, dobro, neću. Kako si igra ta bačata? Protu. Kao prosto, protu. Uberete jabuku. Odgridete jabuku. I patite jabuku. Rekao, jebate, možda nisam trebao da dolazi kod Tita. Rekao, možda mi ponoviš? Plur tebe pitka ti materinu. Uberete jabuku, odgridete. I patite jabuku. Ali pati, kad batit jabuku, morate je batit otetno. Odsečeno. Otetno da je batit. A kad batit ovako, ne vala kulat. Rekao, samo to, tamo. Rekao, dobro, nemoj da me jedu. Pa bi to Skoplje trebalo da izgleda